Evo i crkve sa unutrašnje strane. Evo, sunčani sat. Sergio Katjanski. Nikanor Nedeljković, iguman, bezdinski, preminuo 1894. u 47. godini. Šta je ovo? Ovo sad ne mogu. Ovo je na crkveno-slovenskom. Manastirsko bratstvo Gedeonu Cvetiću. Umro u 60. godini 1878. Evo kako to izgleda. Ovde u manastiru u Bezdinu radila je do 1923. srpski monaška škola, spomen podiže zahvalno potomstvo. Monaška škola je radila do 1923. Evo kako to izgleda. Prilično zapušteno. Jedan veliki orah i jedno bunar tamo stoji. Bunar. Ovdje je neko sahranjen. Prilično ronulo. Sfantul Čirilo, ko je sad to? Valjda neki od monaha. Interesantno je da i Rumuni koji sam pitao za manastir, svi ga znaju. Rumunskih manastira ovde nema. Srbi su svugde bili prvaci. One se obe, sad razmišljam, nas lažu sve vreme, tobož Srba, pre tih se oba ovde nije bilo, ma laž. Ovo je sve teritorija bila despota Đurađa Brankovića. Tu su živeli Srbi od uvek. Još pre nego što su došli Mađari. A rumunski slušam i sve razumem. Kaže, u Starbucksu, kaže, tort ku krema bogata. Pitam šta to znači? Pa torta sa bogatim kremom. Sve razumem. Sve su ukrali od nas.